to nikad nije izrekao od nas dvoje, što je meni potpuno neverovatno. Tri puta se kaže ovde laž postaje istina, a 33.000 puta, koliko se ovde puta kaže, definitivno postaje istina. I onda smo mi ćeo komentarisali, tu nije ceo snimak, mi ćemo, mislim, to... Da te pitao šta ćemo... Na, odnosi se na naše druženje. A šta znači ono? Ne, to je bilo ispred. A šta znači ono? Ja sam pitao, a ti si rekao da ono tebe pitao. Ne, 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 ja sam prišla, ne, ja sam prišla, ja sam njega pitao. Ali smo mi pričali tome, ne da sam. A što si ti ispitao? Zašto bi mi, ako smo mi, zašto bi mi to krili? Pitao si još šta ćemo. A zašto, ako sam zaljubljena, zašto bi ja imala? Ti si nju pitao, a tebe zavisi vaše druženje. Ti si nju pitao šta ćemo, od tebe zavisi i vaše druženje, ne, i onda je tebe prišla. Od mene zavisi. Ti si rekao da je onda tebe prišla. Zašto bi ti nju bilo? Ono, to je bilo pre toga. To je bila Milanova, to si ti ustoji rekao.